ima i angažovanih, ima i provokativnih, znači ima raznih. Nisu običajni. Ni onanija, ni ona, ni ja. To smo mi. Ne, samo ovdje. Odnosno tamo. Zato što je ni onanija i jedna, kaže ti, to sam počeo pričati, zamišljena zemlja gde ne postoji onanija. Postoji samo lepe stvari koje se dešavaju. I od te je lepo biti tamo. Sve se mislim da se to savršeno. U temelju i šuške, a Niko je kriva. Zato prezirem lepotu. Zato prezirem lepotu. Kom si kvadratu, meni prevarantu. Kom si kvadratu, meni prevarantu. Gde stojiš, prevarantu. Gde stojiš, prevarantu. Je veoma delikatno. Operu ostavio kao priču, dodao bi tu uopšte klasična muzika, mislim da generalno se smanjio broj kvalitetnih muzičara u operi, i ne samo u operi, nego uopšte u klasičnoj muzici, i malo ima ovih stvaralaca. Dok kod rock'n'rolla to je rock'n'roll, znači to je sve dozvoljeno. Samo kotrljenje. Da. Rock'n'roll. Ja mislim da su Rolling Stonesi pokazali šta je rock'n'roll izdavanjem albuma posle 30 godina. Tako da i mi smo tu negde, znači, okupili smo se posle 30 godina. Tako da, samo se kotrljamo i ništa drugo, pa gde se zaustavimo? Tako je. Vidimo, mi sviramo već 200 godina, ja 50 i 50, znači naš 200 godina imamo. Tako je. I sviramo Motorhead. Motorhead, da, Motorhead. Koliko sati ima na ovom blesavom svetu. Možda neko i zna da mladost traži samo svoje sopstvene ja. Apsolutno, znači, što se kaže, Lemmy je to pokazao, pošto imamo u majici njegovu, dok god sviraš na bini, dok živ si, kad te nemate, bože moj. Znači, očekujem otprilike ja da sviram negde do pred smrt ili za samu smrt, znači... Ili posle smrti. Ili posle smrti. Možda malo kasnije. Living after death, što se kaže. Što reče Iron Maiden, znači, sve u svemu, znači... Kad sam bio klinac, znači, kupio sam prvu gitaru, evo, dan danas sviram neke gitare, različim gitare po kući, još uvek imam gitara po kući, znači, dok god bude gitara, bit će i nas. To je pitanje u stvari energija, a svirka daje tu energiju gde ti spoljaš neko... Na vreme da se kaže, možda neko i zna, ponekad mogu da čuti i beži od svoje senke. Možda neko i misli da ima prava da trči brže nego što treba. Možda neko i ume da... Pa znaš šta, realno da, zašto da ne?
za nas je to baš ta priča, znači nekako na bini postaneš mlađi, a ovi klinci što su kao mlađi, oni ne znaju gde se nalaze, oni u stvari verovatno će u nekom periodu kada porastu malo shvatiti gde se nalaze, oni sad u principu ne znaju gde se nalaze. I ona u tišini noći okreće svoje kosti. Čuvaj, slučaj, kakav čudan slučaj, kakav čudan slučaj, čuvaj, slučaj, kakav čudan slučaj, kakav čudan slučaj. Znači, našao si me. Ja inače obožavam Arsena Dedića. Verovo ili ne, možda ne delujem tako, ali evo, i u kolima ga imam, tako da, obožavam. Ako mogu da dam i ovo malu reklamicu sutra, to je preko sutra svira njegov sin u Staroj Pazovi. Njegove stvari. Arsen je ipak legenda naših prostora, opasan tekstopisac, nije neki pevač, bože moj, ali za svoje stvari je bio, znao je kako da ih iznese. I oni me zovu da pođe, oni hoće moju dušu, oni kradu svaki božji dan. Pa vidi, jedno i drugo mora da bude prisutno. Znači, da bi bila improvizacija dobra, pre toga mora da bude organizacija na mestu. Znači, da se mi, organizacija, kapiramo sve što radimo i da sviramo. A onda može da nastane improvizacija. Improvizacija bez organizacije je raspad. Žestina, da. Definitivno. Ja lozu. Da. A da neko voliš ljubav. Pa, Na svakom slučaju žestina, ima tu priču. Bežim, ja bežim, bežim, ja bežim, bežim, ja bežim, bežim i onda stanem. pa kako kući negde tamo? Nova proba. A ako misliš na bend, to samo doprinosi novoj energiji i želji da se što pre sastanemo u našoj garaži, da radimo nove stvari i da ugovaramo nove svirke. Ali baš prave garaže. Da. Garažni bend. Ponovo garažni. Konačno. Uvek garažni. Evo, publika nas zove. Da. I kao da me nema, kao da nisam stvaran.